Da, i kao što sam najavila na samom početku naše emisije, meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružio lider Nove stranke, gospodin Zoran Živković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako ste, gospodine Živkoviću? Pa evo, dobro, zato što je atmosfera pred novogodišnje takva da treba da budete dobro, ali ako pogledamo činjenice koje su obeležile 97. godinu, verovatno da bismo svi plakali sad, ali optimizam je kod Srba i kod drugih građana Srbije uvek bio na visokom nivou, tako da i sad on postoji. Imamo li razloga za optimizam? Imamo razloga za optimizam zato što je sledeća godina izborna godina, zato što će biti izbori u gradu Beogradu, zato što će verovatno biti izbori na teritoriji cele države, odnosno parlamentarni izbori, i to je šansa da građani, ako ih opozicija ubedi u to, glasaju protiv aktuelne vlasti, time zaustave dalje propadanje Srbije. Ovaj kriminal koji je, eto, došao i do novogodišnje jelke, a da ne pričamo o onim većim stvarima, tu taj neki običaj da se spaljuju automobili u mom rodnom Nišu je u zadnjih par meseci izgorelo više automobila nego u bombardovanju 99. godine. Sad se to širi, vidim Surdulica, Novi Sad i okolo. Imamo bacanje para na stvari koje ne funkcionišu, recimo Trg Slavija. Ja stanujem preko puta veterinarskog fakulteta. Do Slavije mi je juče trebalo 20 minuta. To je tri puta više nego da sam išao pešice. A išao sam kolima. Tako da imate svuda oko nas loše stvari. Dobro je to što, ponavljam, kod građana Srbije još uvek postoji optimizam. Neki su popustili pod tim pritiskom pa su pobegli iz ove zemlje. Ja očekujem da se oni vrate, ali da bi se to sve desilo, treba nam jedna nova, uspešna, srećna i beričetna 2018. godina u kojoj ćemo ovaj režim oterati u prošlost. Da li zaista mislite da mogu da se dogode promene, obzirom na to da kada pogledamo neke statistike i podatke koje nam se plasiraju u pojedinim medijima, Srpska napredna stranka nikad jača i onda na neki način građani idu linijom manjeg otpora. Jel se slažete sa mnom? Znači, ta takozvana istraživanja, odnosno rezultati istraživanja, istraživanja se rade ozbiljno. I ja sam siguran da kuće koje se bave time istraživačke daju dobre rezultate. Ali je pitanje šta se od toga realno plasira u medijima. Uvek je za statistiku bila priča da je kao bikini, da otkriva puno toga, ali skriva najvažnije. E, kod nas je ta statistika čista golotinja, odnosno gola laž. Znači, sad smo dobili neko istraživanje da je Vučić i njegovi da su skočili sa 56 na, ne znam, 60 i ne znam koliko, 69. Ali onda, po metodologiji, to je analiza društvenih mreža. Znači, to je kao da odete kod psihijatra, pa on utvrdi da ste trudni. Ili kod ginekologa, pa on kaže da, ne znam, imate neku bolest koja ne veze sa tim. Prema tome, ti rezultati koji se plasiraju nema nikakve veze sa pravim stanjem. Pravo stanje se vidi na izborima. Ja pozivam građane da učestvuju u istraživanju javnog mnjenja u Beogradu marta meseca ove godine, možda i u celoj Srbiji za parlamentarne, i da pokažemo koje je realno stanje duha nacije u odnosu na ono što nam je ova vlast radila. Da, gospodine Živković, evo, ja sam čitala naslovne strane na samom početku emisije, pa jedna od glavnih vesti u dnevnom listu danas jeste da gospodin Šutanovac okuplja bivše čelnike Demokrata i da je sa vama već postignut dogovor. Je li to istina? U 12 sati je konferencija za štampu na kojoj učestvuje predsednik Demokratske stranke Šutanovac, predsednica Saveta Nove stranke, gospođa Vesna Rakić-Vodinelić. I ja ne bih da sad njima uzimam posao, da delim njihov posao. Oni će reći građanima Srbije šta smo se dogovorili, šta je naš cilj, šta su naši planovi, šta su naši programi. Tako da bi bilo nekolegijalno, a mislim i generalno loše da ja o tome govorim. U svakom slučaju, mi smo razgovarali, doneti su neki zaključci, tako da ćete, javno Srbija će za par sati imati tu informaciju. Ja sam siguran da će i vaša ekipa biti na toj konferenciji za štampu, tako da u prvim vestima posle jedan sat, recimo, će svi znati. Da. Nemaju opozicioni političari baš mnogo prilike da se pojave u medijima, pa isto tako i konferencije za štampu i sva saopštenja koje se daju ne prenose mnogo mediji, tako da očekujete li da će se nešto promeniti po tom pitanju sad pred izbore u kampanji? Ne, neće se promeniti. Biće još gore. Znači, jedino mesto gde je opozicija imala priliku da kaže to što misli,
uz otežane uslove, to znači da vas prekida predsednica parlamenta, predsedavajući, ne znam ko, da arlauču ovi iz SNS-a kad govorite ili da ne znam šta drugo rade, to je bio parlament. Pa se onda to shvatili u nekom trenutku i evo, iako smo mi i dan danas u redovnom zasedanju, već 15 dana nema sednice, ima 40-ak zakona koji su spremni, koje je vlada predložila. Ja imam 10 zakona. Poslanici opozicije imaju 100-ak zakona koji stoje. Ne, to se čuva zato što da bi se sprečila ta mogućnost nas da govorimo pred građanima. I ja sam siguran da će do beogradskih izbora i možda parlamentarnih bi održane jedna, dve sednice parlamenta vanredne, gde je mnogo manje prostora i vremena za nas, koje će verovatno da se održavaju u trenutku kad ide neki sportski događaj. Pa ćemo onda verovatno gledamo direktan prenos boćanja ili gađanja glinenih golubova, a to je razlog da se ne prenosi Skupština. U svakom slučaju, to je stanje koje je takvo. Ali ja upozoravam režim i podsjećam građane da je slična situacija, ista ili možda i gora, bila i 96. na lokalnim izborima, pa smo pobedili u 20 gradova sa onako briljantnom pobedom. Da je 2000. godine bilo još gore, da je bilo ubistava političkih protivnika, ova još nije počeo da ubija. Sve drugo radi isto kao Milošević, samo što nije počeo da ubije, bar nismo primetili još. Tako da smo i tad pobedili, prema tome ne možete vi da zaključate istinu. Istina će da se probije, a posao nas političara i drugih ljudi koji žele da se bave politikom, a govore da nisu političari, je da ubedimo građane da istina, da samo pogledaju šta je istina. To što kaže Vučić neki dan, otvorite prozor pa pogledajte, ja isto pozivam, otvorite prozor, otvorite vrata, izađite i pogledajte šta se dešava oko vas. Kad vidite tu kič i jelku, onda znajte da je, možda vam se sviđa, ali znate da je neko ukrao 50.000 evra zbog nje. A zamislite kad od jedne jelke se ukrade toliko. Jedan primer, ovako da se vide brojke. Ja sam nekad davno bio gradonačelnik Niša. Pa sam poslije bio nešto drugo u politici. Recimo, 2007. godine sam bio van politike potpuno. Već 4 godine. Onda su gradske vlasti u Nišu odlučile da se ne pravi proslava Srpske nove godine, a koja nema u Nišu toliko verski karakter koliko to obeleže nekih protesta iz 96. i 97. godine, jer nema para. Ja sam rekao, i to su moji bili, moje demokrate. Ja sam rekao, jeste sigurni da nemate para, nemate, okej. Ja sam imao neku nevladnu organizaciju i ja sam rekao, mogu ja da organizujem to. Rekli su, može, dobijem dozvole, sve. To je koštalo manje od 10.000 evra. A bio je Bajaga, bio je tada živi Šaban Garamović, bilo je odličan bend trubača, bili su DJ-evi, to je trajalo 7-8 sati. Manje od 10.000 evra i naravno da sam našao sponzore za to. Nisam ja platio osim večere za sve, a to mi je bilo drago da ja platim. Znači, sa toliko malo para možete naći sponzore. Sve ove jelke, sa ovaj cirkus koji imam po gradu od septembra meseca pa do danas, su mogli da plate sponzori. I to, i pevače, i sve živo. Jer stvarno, kad je Srbiji toliko dobro u privredi, pa sigurno ima 100 firmi koje volele da vide svoj logo na toj jelki, na bini. Znači, to su sve stvari... Pa da li onda ne bi moglo da se ostavi sa strane 50.000 evra? Onda ne bi moglo, 50.000 evra. Ceo cirkus će da košta par miliona evra, pa ako su od jedne jelke ukrali 50.000, vi računajte milion. I ja obećavam građanima Beograda da ako nova stranka kroz koalicije uzme učešće u budućoj beogradskoj vlasti, prva stvar će biti preispitivanje svih tih mračnih ugovora koji su obeležili ovih 6 godina ili 4 godine vlasti ovog režima. Da, kako građani onda da naprave neku dobru selekciju, obzirom na to da je i Srpska napredna stranka došla na vlast pod na talasu tih nekih predizbornih obećanja, iskoreniti korupciju, ispitati pljačkačke privatizacije? Sve se slažem. Znači, treba menjati vlast. Dobro. Znači, treba menjati vlast čak i kad je najbolja. Da se ne pokvari. Znači, imate primjer, recimo, u Nemačkoj predno 30 godina 25 ili 30 je Kohl bio kancelar, jedan veliki prebeli, koji je napravio, znači Nemačka je uvijek bila dobro razvijena, on je unapredio to za još 20-30% za 3 svoje mandata.
ali su ga Nemci smenili zato što im je dosadio. Zato što se čula prva neka priča o nekih milion maraka sumnjivih para iz njegovog kabineta. I to tako treba raditi. I treba menjati vlast. Ja preporučujem građanima da menjuju vlast na 4 godine. I pre ako treba. Jer ako je neka vlast dobra, ajde da je malo odmorimo pa da je izaberemo kroz 2-3 godine da nastavi taj posao. To pričate sada kao opozicija. Šta će biti ako dođete na vlast pa se vidimo posle 3,5 godine? U trenutku 2003. godine, kad je vlada koju sam vodio ostala bez podrške u parlamentu, ja nisam išao okolo da se pogađam i da nudim pare drugima da nas podržavaju, nego sam raspisao izbore. Odnosno tražio od predsednika da raspiše izbore. I to je usvojeno. Prema tome, ja sam uvek bio za ovaj takav princip. Dobro je da se vlast ne pokvari to da je stalno držite da bude napeta. Veliki poslovi za koje je potrebno nekoliko mandata treba da budu posledica jednog političkog dogovora koji važi za sve stranke. To znači ako pravimo neku veliku infrastrukturnu investiciju koja treba se napraviti za 5-6 godina, recimo taj metro o kome se priča od Karađorđa na ovom, ali ne od Karađorđa, onda bar od Branka Pešića. Tu svi nude taj metro, samo niko ne kaže ko će da skupi tih 4, 5, 6 milijardi koliko je potrebno za to. Ali postoje druge stvari. Obilaznica Beograda, recimo za beogradske izbore, koja treba se završi. Ajmo da vidimo, da se oko nekih stvari dogovorimo, da to idemo dalje transparentno i pošteno, bez obzira ko je na vlasti, ali da ipak stvorimo uslove da se vlast proverava jako brzo, pa i da se menja ako postoji nekakva sumnja. Imamo ideju, i to će biti jedna od naših tema za tu koaliciju i za buduću vlast, i naravno da je zato važno da je tu i gospođa Rakić Vodinelić, kao vrhunski pravnik, ne u srpskim, nego u svetskim okvirima, kako da se napravi par stvari koje bi sprečile korupciju. Prva stvar je javne nabavke. Sve moraju da budu javne. Nema hitnih, nema tajnih. Kako se rade? Nema oglašavanja po novinama bilo gde. Sajt koji se zove Javne nabavke Beograd. Sve, od čačkalica do mostova. Šta god da se pravi, mora tamo da ide. Potpuno otvoren za sve. Svaki građanin može u svakom trenutku da vidi koji su tenderi otvoreni, koji su završeni, zašto je neko dobio, koji su to uslovi zbog kojih je on pobedio. Pa da onda njegova konkurencija sledeće godine, ako se nešto nabavlja svake godine, da još povoljnije uslove, onda će troškovi biti manji. I još jedna druga stvar, znači da građani mogu da to kontrolišu svaki dan, i da se formira skupštinska komisija u kojoj će većinu imati opozicija. Ja očekujem da mi pobedimo na ovim izborima. Ali očekujem da SNS ima većinu u komisiji koja će se baviti kontrolom trošenja budžeta u naredne 4 godine. I da se to tako uvijek menja. Imate 7 članova, 4 iz opozicije, 3 iz vlasti i plus nekoliko nezavisnih institucija koje će da prate njihov rad. I onda nema priče lopovi, krali ste, nismo krali, ovi su krali, vi ste krali više, mi smo krali manje. Ne, sve će biti apsolutno na 2 decimale jasno i onda možete da se borite drugim političkim sredstvima, a ne lažima i klevetama. Da, gospodine Živkoviću, postoji li nešto dobro što je ova gradska vlast na čelu sa Sinišom Malim i Goranom Vesićem uradila za Beograđane? Dobro je što je počišćen ovaj deo pored Save. Dobro. Loše je što se tamo pravi nešto što je najveće nelegalno gradilište na svetu u ovom trenutku i što se ne zna ni ko to radi, ni po kojim dozvolama. Znači, doneti je lex specialis koji otprilike glasi ne važi ni jedan zakon u Srbiji, a da se tiče Beograda na vodi. Čak i ovi Arapi, naša vekovna braća Arapi, koji su inače priznali Kosovo među prvima, ali to sad kao nije važno, kad su oni u pitanju, ne dolaze više. Vidim da idu Vučić, Mali i još neka svita pored njih. Čini mi se da liči kao da je to njihovo gradilište. Kao da su oni nešto provukli kroz te arapske firme, da u stvari to rade nešto sami, da su opteretili državu i grad Beograd sa obavezama koje su blizu 1 milijardu evra. Po tom ugovoru je grad preuzeo obaveze za infrastrukturu, kanalizaciju, park, ne znam šta sve ide tu, znam, nego da ne pričamo o svemu tome. I to je, znači, dobro je što je počišćena taj deo.
ali je loše što se tamo pravi nešto što je prljavije nego to đubre koje je stajalo tamo decenijama. Dobro, za to prljavije kažu da će biti motor razvoja Beograda i Srbije. Za Beograd na vodi. Da, verovatno. Jel ima tu neke logike? Verovatno, pa da, verovatno će sad doći ponovo stotine hiljada Bugara da gledaju kako se gradi ta zgrada, koja je inače porasla za dva sprata od prošle godine. Trebalo je da bude završeno po obećanjima svemogućeg Vučića pre dve godine. Ništa se tu nije desilo. Moto razvoja može da bude jedna ozbiljna privreda. Dobro. To je privreda gde se zapošljavaju ljudi koji od svoje plate mogu da žive. Mi ovde imamo subvencije gde, recimo, ovo juče je Vučić prekjuče u Lebanu otvorio nešto. Turci zapošljavaju Lebane. Turska nije baš država sa visokim standardom, tako da je vrlo jasno zašto dolaze ovde, a ne proizvode u Turskoj. Pre 20 godina je bilo, ako hoćeš da nešto proizvodiš jeftino, ili u Turskoj, ili u Kini. Sad je Srbija postala priča za to. Tamo je zaposleno 200 ljudi koji će imati platu manju od 200 evra, neka bude 200 evra, a za to je država dala 3 miliona evra. To znači da je država platila unapred investitoru 2,5 godišnje plate. I takvih primjera imamo 100 u Srbiji i pitanje je koliko će to da traje, daj Bože da traje što duže. Ono što su veliki poslovi, tipa Fiat koji se izvozi za Rusiju, Vučić 6 godina ide kod Putina na 6 meseci da se pokloni, što je u redu, da ostanu sami, kako on kaže, u velikoj prostoriji. Ne razumem tu dramatizaciju, osim ako se ne pusti neka muzika iz nekog filma danske ili švedske proizvodnje od pre 20 godina, erotska socijalna drama. I sad ne znamo šta se dešava sa svim tim. Onda imamo opet politiku rasterivanja nekih drugih investitora. Imamo politiku da je, recimo, imate odnos prema Amerikancima. Kad se Vučić 2 do 3 puta, a možda i 4 puta, usput negde rukuje sa Trumpom, onda je to nacionalni praznik Srbije. A onda posle, kad se vrati u Srbiju, onda u najnegativnijem tonu za jednu televiziju kaže da je to američka televizija. Ne znam šta će za vas da priča u narednim danima, u odnosu na program koji pravite u poslednje vreme. Ali to je, onda njegov ministar unutrašnjih poslova kaže da je to CIA televizija. Pa bre, hapsite. Pa ne smije oni da rade na našoj teritoriji, osim ako nemaju dozvolu. A ne znam koja je KGB televizija. Ne znam koju televiziju je osnovao njegov najveći koalicioni partner i najveći prijatelj, ratni drug, Haradinaj. To je Sigurimi se zvala neka albanska služba, ne znam kako se zove danas. Ajde vidimo, je to kad razgovara sa Amerikancima, je li to dobro ili loše? Je li to pozitivno za Srbiju ili nije? Ne, ne, kad razgovara Vučić, to je dobro. Kad razgovaram ja ili Pera ili Mika, onda to nije dobro. Isto to važi i za Ruse. Isto to je jedna politika, ja sam to već nazvao više puta, to je politika na nervnoj bazi. I zato sam i predložio set tri zakona gde se za kandidata, za poslanika, ministra i predsednika države obavezan lekarski pregled. I to nije šala. Znači, ljudi koji se zapošljavaju u državnoj upravi kao portiri, kao savjetnici, kao sekretari, kao knjigovođe, moraju da prođu taj pregled. Pa moramo da prođemo i mi. Ja primam platu u parlamentu, Vučić prima platu u predsedništvu. Kako se zvaše ono? Vulin prima platu u vladi. Pa dajde vidimo da li smo mi sposobni za obavljanje tog posla, a ne da nam se dešava ovo što imamo danas. Kakav lekarski pregled, mislim, koji je specijalista? Lekarski pregled za zapošljavanje, to znači i psihijatrijski pregled i fiziološki pregled i svi. Znači, da li možete da izdržite te napore, to su veći napori nego... To su skoro kao novinarski napori, tako da vi to razumete. Naročito kad radite 18 sati dnevno, to posebno treba ispitati. To znači imate veliku platu, to je druga stvar. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvolite. Jel može jedno pitanje, gospodinu Živkoviću? Može. Evo ovako, da li se, gospodine Živkoviću, vi osjećate malo krivim što ste negovali Napred Srbiju? Oni pod tim imenom nisu učestvovali na izborima, a oduzeli su mandate. Da li ste makar malo krivi? Ko je Napred Srbije? Hvala. Morate da nam objasnite, ako već postavite pitanje. Pa je bila u prethodnom sazivu stranka Napred Srbije, koja pod tim imenom nije učestvovala na izborima.
Vučićeva stranka, Tome Nikolića, i tako, to je ocepljeno krilo radikala. A to mislite tamo pre 10 godina? Ma ne, to je bilo pre 4-5 godina dok nisu došli na vlast. I možda su bili pre 10 godina. Ne, to je, tako se zvala lista, to je bila lista, valjda... Nije bila lista, je bila radikali, Srpska radikalna stranka, pa su se odcepili i onda su uzeli mandati i pod imenom Napred Srbijo su bili i vi ste ih poprilično lepo odškolovali. Hvala. Hvala što ste se javili. Samo da vas podsjetim, ja razumem da to nije interesantno ljudima, ali istine radi, ja sam bio politički aktivan od 1993. do kraja 2003. godine, pa onda politički potpuno neaktivan od marta 2004. do negde novembra 2013. godine. To o čemu vi govorite se desilo u tom međuperiodu. Nisam učestvovao u tome, a tačno je da su neki ljudi koji su tada držali vlast snose direktnu ili indirektnu odgovornost što su napravili. To se u šali zovemo radikali light. To je kao lakša varijanta radikala. A svi znamo da je iz medicine, to kažu doktori, vezano za onaj pregled, da su najopasniji slobodni radikali. Makar bili i light. Da, ja bih da vam postavim jedno pitanje u ime građana, obzirom na to da se oni često javljaju i postavljaju svi isto pitanje. Zašto se opozicija ne ujedini? Da li uopšte može na neki način da donese do nekih drugačijih rezultata nego što opozicioni političari očekuju, upravo to što će se nastupiti očigledno u dve kolone, a ne u jednoj kako bi mnogi želeli. Znači, ja sam učestvovao u kreiranju mnogih koalicija, recimo koalicija Zajedno 96. Saveza promene između 96. i 2000. DOS, bez obzira što je sad ne vole. Ne volim je ni ja, osnovno na to šta su reperi nekih ljudi koji su bili tamo i nekih partija. Tako da su meni koalicije bliske. Naravno da je to i vrlo prisutno i u svetu, i u našem okruženju. Osim tamo gde su dvopartijski sistemi, tamo nema potrebe za tim. I mi radimo na tome. I mi smo kao stranka, neki nam i zameraju to, da nikad nismo izašli sami na izbore od kad smo osnovani. Postavimo 4,5 godine, učestvovali smo na dva kruga parlamentarnih izbora, na jednim predsjedničkim izborima i podržali jednog kandidata, učestvovali na lokalnim izborima. I osim u Nišu na lokalnim izborima i u jednoj beogradskoj opštini, mi smo svuda bili u koaliciji. Tako da, što se nas tiče, to je normalno da to tako treba da bude. S druge strane, nije dobro očekivati da sve ono što se predstavlja opozicijom treba da bude na jednoj listi. Prvo, u tom delu imate neke koji nisu, koji samo lažu da su opozicija, u stvari igraju kako im svira Vučić ili neko ko bolje zna da... Dačić, verovatno, kako im Dačić peva po Vučićevim notama. Tako da ja ne vidim bilo kakvu logiku da se pravi koaliciju koja će biti Srpska radikalna stranka i Nova stranka ili Dveri, koji su protiv Evrope, protiv 21. veka, protiv... Mogu ja da poštujem njihov politički stav? Dobro, da nemate zajednički interes, a to je da se promeni vlast. Zajednički interes je da se stvori bolja vlast. Dobro. A ne da samo da se promeni. Dobro. Znači, to je naravno, tehnička stvar je promeniti vlast. Da bi bila druga, ali da se napravi druga koja je bolja. Neće ljudi da glasaju za taj gulaš od stranaka, gde imate one koji su za Evropu protiv Evrope. Oni koji kažu da žene treba da sede u kujni i da samo rađaju, da drugi kažu čekaj, 21. vek, žene su ljudi, kao i muškarci. Da se poštuje pravo ili da se ne poštuje pravo. Da bude odokativno kad negde treba. Ne. Znači to, ovo je logično da se prave programske koalicije koje okupljaju stranke koje dele isti sistem vrednosti, koji imaju iste ciljeve, slične ciljeve i programe. Ja mislim da smo mi učestvovali u takvim koalicijama u ovih 4,5 godine iza nas i bit će danas objavljena, ja mislim, dobra vest za Beograđane o tome da se počinje sa stvaranjem jednog novog saveza koalicije za beogradske izbore. I tu će biti svi oni koji istinski se bore protiv ove vlasti, ali istinski žele da Beograd ili Srbija cela budu normalan deo Evrope 21. veka. Niko ne može da posumnja u Novu stranku da je bilo kakve mutljavine, muvanja, loše dogovore, tajne dogovore imala sa aktuelnom vlašću. I mi smo reper.
Znači, kad mi uđemo u neku koaliciju, ta sigurno neće da uđe u bilo kakve prljave poslove sa Vučićem i njegovim satrapima, ali naravno da nismo mi jedini, da postoje i druge stranke koje imaju dobre namere i ja se nadam da ćemo to imati na ovim izborima. Naravno, dobro je da postoje dve ili tri koalicije koje sigurno, opozicione, koje sigurno prelaze cenzus. Time, evo, to možda se proveri po izborima u poslednjih 20 i nešto godina, a i vidjet ćemo na ovim izborima, one osvajaju više glasova pojedinačno, pa kad se skupi to je više glasova nego da je to jedna koalicija, a samim tim i više mandata. Znači, dva, tri odborničke mandata više. Znači, imate, treba nam 55, 56, pa da imamo 62-3 te neke liste koje su normalne, prave, proevropske, prodemokratske, od ljudi o kojima se svašta priča, ali koji lako mogu da dokažu da je to lajanje onih pasa koji stoje pored Vučićevog dvorišta, ja mislim, u Jajincima. Ja mislim da je to bolja varijanta i pozivam građane da glasaju, i to sam već rekao kad sam bio, i uvek to govorim, nemojte da glasate misleći da odlučujete moju sudbinu i sudbinu drugih političara, glasanjem odlučujete svoju sudbinu, tako da uzmite 5-6 dana pre izbore pa pogledajte ko je šta pričao, ko je šta uradio i onda tako glasajte. Ja sam siguran da će i Beogradu i Srbiji biti bolje. Ima rekao na telefonskoj vezi, dobar dan, poštovanje. Alo? Dobar dan, izvolite. Alo? Izvolite. Dobar dan, pozdrav šarmantnoj voditeljici i najvećim opozicionaru u Skupštini. Hvala. Izvolite. Ja sam da postavim dva pitanja, ali bih želeo od Zileta jedan iskren odgovor. A to su prvo pitanje. Zašto opozicija neće ili ne može da se udruži da se skloni ova pogubna vlast? Dobro, to smo sada dogovorili. Počeši od Beograda pa nadalje, ali stvarno iskren odgovor. Dobro, sad smo dobili odgovor na to pitanje. To je veoma ovako važno da gospodin Živković odgovori. Zašto se on i sve demokrate nisu fer poneli prema poslaniku, najboljem poslaniku u Skupštini, daleko najboljem poslaniku Pavićeviću, da ga zadrže, već su ga stavili na 37. mesto na listi, kad i on zna da je on najbolji poslanik, da mu je bio idejni vođa oko formiranja stranke. Dobro, hvala što ste se javili. Na prvo pitanje smo odgovorili. Na prvo pitanje smo dali, znači, bit će koalicija programskih, jasnih, koje će preći cenzus, tako da je to bolje tri logične koalicije, bit će bolji rezultati nego da je jedna koja je skupljeno sve i svašta i koja odbija jedan deo birača da daju svoj glas takvoj koaliciji. A što se tiče gospodina Pavićevića, ja sam njega izabrao, ovo poslednji put govorim o njemu, ja sam njega izabrao kao svog zamjenika pre nego što je i formirana stranka. Kad sam pravio stranku, rekao sam on će biti drugi čovek, on je dobro nastupao u parlamentu, on je pregovarao o mestima na listi u toj koaliciji, o tome imate iz zapisa jedne druge televizije na YouTube-u, možete to da nađete, eksplicitno je rekao da je on izabrao to mesto, tako da to nije tema za mene i ja mu želim uspešnu poslovnu i političku karijeru u Crnoj Gori gde je od nove godine se seli, tako da nadam se da ćemo imati dobre odnose sa Crnom Gorom. Gospodine Živkoviću, šta mislite o kandidaturi Dragana Đilasa? Sve kandidature su moguće zakonski. Ja ne vidim u bilo kome, osim u kandidatu Aleksandra Vučića i Ivice Dačića i te koalicije na beogradskim izborima, protivnika. Mislim da ne mogu baš da kažem da će biti srećan izbog kandidata Vojislava Šešelja i tako nekih, ali mislim da mi treba da se fokusiramo na to da izvedemo birače opozicije. Dobro. Sigurno je da jedan deo birača opozicije misli dobro o gospodinu Đilasu, sigurno sam da jedan deo ne misli dobro.
Siguran sam da jedan deo misli dobro o gospođi Vesni Rakić Vodinelić, veliki deo, jedan deo ne misli dobro. Isto važi za Šutanovca, za nekog možda četvrtog još kandidata iz tog prodemokratskog fronta. Ali ja mislim da upravo to što ima više kandidata dovodi do toga da svako ko misli dobro o nekome od tih kandidata izađe i glasa za njega. Ono što je razlog što ne razmišljamo o koaliciji sa njim, to su neke naše analize o njegovom prethodnom radu, ali više o tome kako bi biračko telo koje nas podržava reagovalo na to da budemo u koaliciji sa njim. Znači, ja njemu želim uspeh na izborima. Siguran sam da on to želi i koaliciju u kojoj će biti Nova stranka, u kojoj će na listi prva biti od naših iz Nove stranke, ali i prva na listi gospođa Vesna Rakić. I ja očekujem da nakon izbora, kad pobedimo najveću nesreću, napravimo vrlo brzo jedan dobar dogovor o tome šta je dobro za Beograd, šta treba raditi hitno, ali po principima koje sam rekao malo pre, to znači da svaki dinar, svaka para mora da bude svaki dan pred očima svih građana Beograda. Znači, ne veruj mi, ne majke mi, ne ja sam... Ne. Svaki dan moraš da podnosiš... Ne kunem se da neću se kandidovati za predsjednika. Nema nikakve takve velike reči na majke mi, nego da uradimo nešto što će biti sistem. I da po tom sistemu se... Naravno da mi možemo lako da nađemo menadžera za Beograd. Dobro. I to možete nađeti i za neku firmu i za to. I ima relativno velika ponuda za to. Pitanje je da li taj menadžer radi u interesu građana Beograda i da li radi pošteno. I treba podići na viši nivo uticaj Beograđana na odlučivanje kako se troši njihov novac. I to nije komplikovano. U 21. veku na klik mišem, ne gađanje mišem po skupštini, nego na klik, vi možete da u roku od 24 sata vidite mišljenje jednog većeg broja građana našeg glavnog grada o tome da li su oni za da se prvo završi rekonstrukcija ove ulice ili ove kanalizacije ili mosta ili pozorišta ili tako nečega. Dobro, ali Vesića i Malog očigledno to ne interesuje. Malog Vesića ili Vesića i Malog, kažem, njih to interesuje, ali su oni opterećeni time da moraju da poštuju svog vrhovnog poluboga, koji se zove Vučić Aleksandar. Dobro, ali on ih je branio javno, ne znam da li ste gledali nastup. Naravno, i da liče na njega, a to znači da su bahati, to znači da se deru, to znači da vade svoje indekse od pre 20 godina. Ja sam siguran da je na svake godine na nekom fakultetu u Beogradu neko bio najbolji student. Ili bio među prvih 5 najboljih. Ali to ne znači da će on biti dobar predsjednik. Znači, ti ljudi sigurno rade dobro svoj posao za koji su školovani. Ne sećam se da je Vučić radio nekad svoj posao. Za šta se školovao? Kao najbolji student, pa je skoro rekao da nije bio baš najbolji, nego bio među prvima. Pre ovoga što radi u politici, znam da je bio direktor bazena sportskog centra Pinki u Zemunu i da me u biografiji pisalo da se istakao time što je uveo noćno kupanje tamo, što je jedan civilizacijski napredak vjerovatno bio za taj sportski centar. Prema tome, ovi ne valjaju, to je nesumljivo. Dobro. Za njih će glasati oni koji očekuju da na neku prevaru nešto ostvare. I ja razumem ljude koji nemaju šta da jedu danas. Koji vide kako im deca rastu, a ne vidi se budućnost. Pa neki od njih će reći daj nekog prevaranta da uzemo pa da nam završi. Ali to neće da proizvede jednu stabilnu budućnost ni za tu decu, ni za tu porodicu, ni za grad, ni za celu državu. Prema tome, ajde se vratimo onim temeljnim vrednostima. A to je, ajde budemo, ako hoćeš da život prema tebi bude pošten, budi ti pošten prema svom okruženju. Nema savršenih ljudi, svako je pogrešio nekada. Ali daj da se trudimo da nam greške ne budu namera, nego da se dese možda ponekad, ali da radimo ono što je... Ja ne razumem ljude koji koncipiraju svoj život, posebno kad se bave politikom, da rade loše stvari. Pa zašto? Mnogo je lakše, mnogo je prijatnije. Mnogo si srećniji i zadovoljniji kad radiš dobre stvari. A ima masa ljudi koji će ti dati kao predlog, kad si političar koji odlučio o nečemu, šta je dobro za mesnu zajednicu, opštinu, grad,
državu, pa onda ti zajedno sa svojim saradnicima nađeš najbolji način da se to najpre ostvari sa najmanje štete za budućnost i sa najviše koristi za buduće generacije. To je formula koja deluje kao demagogija, ali tako se inače živi. Tako žive normalni ljudi. Dobar dan, poštovanje, normalni ljudi. Dobar dan. Dobar dan. Ovako da pozdravim vas i vaše gosta. Hvala. Iz Zemuna zove, hteo bi da pitam da li gospodin Živković ima bilo kakve veze sa postavljanjem direktorke Agencije za licenciranje stečajnih upravnika Danijele Vazure, koju čujem danas da je smenjena. Smenjena pozdravljam, je. Pozdravljam taj potez. Znate o čemu se radi? A da, da znam, naravno. Čuo sam danas. Hvala što ste se javili. Čuo sam, naravno da nema nikakve... Naravno da nema nikakve veze sa tim. Nju je postavila ova vlast koja je smenila, ali i to je dobro. Ali sam čuo u vesti malo pre da je tamo postavljen novi direktor i da on dolazi iz PKB-a. E sada mi kažete samo kakve veze ima PKB, sa, osim što je u stečaju, kakve veze ima sa nekim ko treba da licencira i da drži kvalitet stečajnih upravnika, to je stvarno nijedna neobična stvar. Osim što je PKB je tu blizu Beograda, u Padinskoj skeli, a tamo imamo još dve institucije za koje zna da se ova vlast interesuje za te dve institucije i plaši te dve institucije. Jedno je psihijatrijska klinika, a drugo je zatvor. Pa možda po toj nekoj logici se dovode kadrovi iz Padinske skele, odnosno iz PKB-a. Naravno bez konkursa, naravno bez bilo kakve priče o tome. Ovo je... Ovo je država gde se sve radi, ja sam rekao, po sistemu ja sam rekao. Mi imamo, čeka nas, recimo, to je moglo da bude na dnevnom redu Skupštine, ja mislim, 70-ak što sudija, što tužilaca, koji treba da budu birani prvi put, pa ih onda bira Skupština. I oni su u zimnici, u kupusu. I oni stoje i čeka se da oni verovatno mole, izmole, možda daju nekom pare. Ne bi me čudilo. Možda da obećaju to da neće nikada primene zakon o ispitivanju porekla imovine čak i ako bude donet. A nije donet, a obećan je kao jedna od prve stvari, a nije donet zato što ovi koji sad drže vlast bi bili najveće žrtve tog zakona. Inače, za to postoji jedno rešenje u zakonu o poreskoj upravi i administraciji, postupku i administraciji, da ima jedan član, mislim da je 53, zove se kontrola prihoda i rashoda. Taj zakon je donet 2003. godine. Ja sam potpisao predlog tog zakona i kad je poslat u Skupštinu. Većina koja je tad podržavala vladu koju sam vodio je glasala za taj zakon. Ja sam jedni političar koji je provučen kroz postupak po tom zakonu, gde sam morao da dokazujem šta je, dakle, što je potpuno u redu. Dobro. Ja sam ga predložio potpuno u redu da ja budem prvi, ali ne i jedini. Daj da vidimo ove druge kolege, posebno iz aktivne vlasti, ili iz one prethode, neposredno pre njih. Dajte da damo njima tu priliku da mogu da kažu ono što ja mogu da kažem sad, da sam dva puta apsolutno proveren od strane državnih organa i od one vlasti pre naprednjaka i od naprednjačke vlasti, da nema nikakvih tačkica prljavih, a kamoli prljavština u mom poslovanju i mom radu. Dajte da provučemo sve političare koji su danas aktuelni kroz taj zakon. Šta mislite, ko bi najgore prošao? Pa oni koji drže vlast, očigledno. Dobro, ali od njih, mislim, i tu ima neka vrsta selekcije, može se napraviti. Pa to je sad, da ne sudim ja, nije to moj posao i nisam ja ovaj Vučićević ili Vučić. Da ste vi primetili da na V počinju ovi najgori među njima, Vučić, Vučićević, Vukčević, Vulin, ste primetili to? Evo sad ste mi to da se uzme u obzir. Skrenuli pažnju. Kada govorimo o kandidaturi, fokusirala bih se u nastavku priče na beogradskim izborima. Kada govorimo o kandidaturi Aleksandra Šapića, neka vrsta nedoumice vlada među narodom. Šta će se tu dogoditi? On je vrlo isključiv. Ako ne budem gradonačelnik, ne pravim koaliciju ni sa kim i to je to. Ali sa druge strane, u opoziciji na neki način vlada mišljenje da on može da kao takav odvuče veliki broj glasova, da na kraju ako gledate ko će da odluče, ako je to jedini kriterijum, ko će da uzme najveći broj glasova, onda treba glasaju za Vučića, pošto će njegovi da osvoje 28% i to će biti najveći pojedinačni rezultat.
ako je to najvažnija stvar. Dobro. Ili ako gledate ko će dobiti najviše para za doček nove godine, to je neki Lukas, pa onda, brate, slušajte, na kolarcu, idite pa neka bude on, svuda neka bude on. To je pogrešan pristup. Dobro. Znači, glasajte, građani treba da glasaju, ja tako glasam, građani treba da glasaju za one ljude za koje misle da mogu da donesu neko opšte dobro. I da imaju iza sebe neki staž gde dokazuju da su radili dobro i da imaju očigledan dokaz nekog sistema vrednosti koji ne samo da poštuju, nego ga i grade dalje i čuvaju ga. Šapić je jedan od najboljih srpskih sportista u poslednjih 30-40 godina i apsolutno poštovanje prema tome. S druge strane, ja ne znam kakve on veze ima sa bilo čim što se tiče javne uprava. Nadležnosti opština, gradskih opština su otprilike s koje strane će da se čisti u taj prostor. 70-80% budžeta opština gradske, što je loše, to treba menjati. I nije Šapić kriv zbog toga, ali je to stanje. 70-80% tog budžeta je za plate i troškove zaposlenih. Prema tome, uticaj bilo kog predsednika, bilo koje gradske opštine Beogradske je minimal, besmislen. To ne postoji. On je rekao, to je jedna ocena šta je on radio. Ne znam šta je radio. Ako je slao penzionere u banju i decu na izlete, to je lepo. Ali to su isto neke pare koje su ti isti građani dali, tako da ne vidim nikakvu humanu delatnost u tom smislu. Ali ono što je meni važnije sada u ovom trenutku, on je eksplicitno rekao da nema nikakav problem da sarađuje sutra posle izbora sa SNS-om, kraj. Znači, tačka. Tu posle toga... Nema tu... Ne, ne, to je pitanje sanitarnog otklona. To je pitanje higijene. Znači, nema apsolutno. Svako ko sarađuje sa SNS-om je prljav. Tačka. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvolite. Ovde Davidovi Zorka, jedna od vlasnika nesuđenog rasadnika. Ja mislim da gospodin Živković vrlo dobro poznaje o čemu se radi. Prošla vlast nije vraćala, a dokazano je da nije prevedeno na meni i da bi moralo da se vrati i treba da se vrati bivšim vlasnicima. Međutim, sad i ova vlast ne vraća, pa bih žela da znam da li uopšte oni žele da vraćaju tu imovinu, da znam bar za koga da glasam. A mnogo šta bi imala još da kažem, ali bit ću kratka. Hvala što ste se javili. Ne znam konkretan primjer, ali očigledno se radi o restituciji, o nečemu o čemu postoji zakon. I tu je vrlo jednostavno tumačiti taj zakon. U tom zakonu piše sve šta treba, šta je, koja je procedura, kako ide, koje su faze u tom postupku. Postoji imovina koja je oduzeta, koju je moguće vratiti u naturi, to znači u obliku kako je oduzeta. Postoji imovina koja je promenila oblik, znači ako je bila livada pa je sad tamo nešto izgrađeno, to ne može da se vrati kao livada, ali postoji nadoknada. Novčana nadoknada za to i to je obaveza države da ispravi te greške koje su nastale tamo negde tim konfiskacijama i drugim tim od 45. do 50. neke godine. Tako da, to je poštovanje zakona. Ja vam garantujem da ćemo apsolutno kad dobijemo priliku, ne ako, sigurno dobijemo, ali kad dobijemo priliku da utičemo na to, to nema veze sa beogradskim izborima, jer to je na odlučivanju na nivou države. Jer ja se nadam da će biti posle naše pobede na beogradskim izborima ubrzo nužno raspisani i parlamentarni izbori, pa ćemo nakon toga biti potpuno u prilici da se taj dobar zakon sprovodi do detalja, a to znači da se i vama vrati to što vam je nezakonito oduzeto. Gospodine Živkoviću, možemo li konkretno da građanima, vi ste verovali ili ne, poslednji gost u ovoj godini u ovoj emisiji. To je pitanje kalendara, verujemo to. Da, ali oni žele da čuju konkretne stvari. Ukoliko dobijete, vi ste rekli ne ako, nego kada dobijemo
imamo priliku. Šta će se konkretno desiti bolje građanima Beograda? Hajde da pričamo o nekim konkretnim stvarima, toliko nam je vremena ostalo. Dakle, da ne budem ja promoter programa za Beograd, pošto sam ja Nišlija koji živi u Beogradu zadnjih 7-8 godina. Dobro. Neki bi se i povredili kad bi ja sad pričao o tome. Ja imam iskustvo gradonačelnika jednog velikog grada, ali ne Beograda, imam iskustvo upravljanja i ministarstvom državom, ali danas, sutra, danas u podne, evo za 5 minuta počinje jedna konferencija za štampu, gde će biti ljudi, ne samo oni, ali neki od ljudi koji će sutra voditi Beograd. Ja očekujem da ćete u narednim danima da dobijate te informacije. Sigurno je da će biti ispitano sve što je sumnjivo u ovim stvarima. Sigurno je da će trg Slavija biti rešen tako da pešaci budu bezbedni, a da se saobraćaj odvija. Sigurno je da će biti bar duplo više para za kulturu. Sigurno je da će u godinu dana biti rešeno pitanje 7 ili 8 hiljada mesta u obdaništima kojih sada nema, a to možete da napravite sa spajanjem privatnog kapitala i javne svojine za 6 meseci. Ima masa stvari koje mogu da budu završene jako dobro. Beograd na vodi će biti preispitan i naravno to je stvorena teška međunarodna obaveza naša, ali postoji nekoliko načina kako to može da se reši, a da ne ostavi velike loše tragove. Jedan od tih načina je i nacionalizacija. Znači, ali ajde da ne ulazimo u taj deo. Prema tome, ono što je sigurno, to je da ćete kada se formira nova gradska vlast imati apsolutno svakog trenutka, kad odete na internet, na jedan sajt, da vidite koliko je tog dana došlo u budžet grada, odakle su došle te pare, iz kojih izvora i koliko je potrošeno. Svaki ugovor, svaki nalog, svaka građevinska dozvola će biti očigledna i svako, nema tajni. Znači, ne postoji ništa u Beogradu što može da se stavi pod oznakom poverljivo ili tajna. Ja mislim da je to korak ka boljem životu u svim sferama. Da, gospodine Živkoviću, ne znam da li znate, ja sam vas citirala nekoliko puta u ovoj emisiji. Dopala mi se vaša rečenica da je mnogo nemoralnije stajati sa strane i gledati ovo sve što nam se dešava nego učestvovati u čitavom ovom haosu koji nam se dešava. Učestvujete, ako učestvujete, onda ste u prilici da promenite nešto na bolje. Ako stojite sa strane, onda možete da navijate i da budete uvek nesrećni, jer uvek mislite da može bolje. Ja zato pozivam ljude, uđite, pre svega glasajte. Izađite svi i glasajte. Za koga hoćete? Naravno, pre svega za onu listu na kojoj će pisati Vesna Rakić-Vodinelić na prvom mestu, gde će biti i nova stranka, ali glasajte za bilo koga drugog, samo pokažite svoju volju sa saznanjem da vaša volja se odražava na vašu budućnost. I to je prva faza. Druga faza, uđite u političke stranke. Ako ne valjaju postojeće, napravite nove. Ako je to teško, učlanite se u novu stranku. Ako mislite da ja ne valjam kao predsednik, imam dve dobre vesti za vas. Prvo, ja sam u poslednjem mandatu, pošto kod nas samo 2 puta može da se bude predsednik, ja sam već u drugom mandatu. A ako mislite da je dugo čekati još 3 godine da mi istekne taj mandat, možete da me smenite na prvoj sledećoj sednici konferencije stranke i da izaberete nekog boljeg. Prema tome, imate rešenje za aktivnost, za veću aktivnost i za najveću aktivnost. Hvala, gospodine Živkoviću. Želim vam sve najbolje u predstojećoj borbi u 2018. godini. Hvala i vama i želim vama i svim Beograđanima i svima koji gledaju ovu televiziju da nova godina bude izborna, a time i bolja. Da, želimo bolji život, ali ne na RTS-u, nego zaista bolji život. Ne, 100 puta, bez tih repriza, naravno. Da, hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, bilo bi ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Gledajte nas 1. januara, gledajte nas 2. januara sa početkom u 10 časova. Ja vas pozdravljam, želim vam da prijatno provedete predstojeće praznike, da se lepo provedete za doček nove godine i zaista vam želim jednu bolju i uspešniju 2018. godinu. Doviđenje, prijatno.